ljudi, evo nas ponovo u Fedor Full TV. Danas ćemo ja i Nemanja Games igrati Micro Battle na Minetexu. Nismo isti tim, ali ipak ćemo da ostanemo u zadnji i da se PvP-amo, a ja neću ostanem zadnji. Ubio me haker žuti. Samo dođi na moje ostrvo i ubije me. Odmah, ti smo krenuli snimamo, ti si crko. Da. A ja sam bio koji beš? Crveni. Da. Nema više crvenih, svi crveni mrtvi. Pobio sam ih sve, da, crko, hoću ti crko. Ne. Bravo. Ljudi, ja koristim ovu teksturu, pazi se. Fuck, daj! Ljudi, ja koristim ovu teksturu, ali ne mogu vam ostaviti link u descriptionu, zato što sam ja sam napravio ovu teksturu. Ajde, postao sam ti partiji. Ajdemo. Znači, 5 partije, Micro Battle. Da, ja ću vam pokazati kako da napravite svoju teksturu u Minecraftu. U stvari ja imam tu ko zna koliko tekstura, ali ja ću vam pokazati kako da napravite. Vrlo je lako, ali sad ću ja da igram sa ovom teksturom. Ja sam žuti. Ti si žuti i ja sam ko zna koji. Ja mislim da sam plavi sam. Brzo ulazim, možeš da uđeš, imam samo 2 plava. Opa! Ne mogu. Plavi sam! Plavi si, yes! Nastroje! Da, nastroje. Znaš? Šta? Troje... Nas jedini troje, vi si 4. Lele. Mi ćemo sigurno da izgubimo. To kažem, ono ti pobedim, pošto ja znam najbolji PvP. Znam da znaš PvP. Ti si uzao taj kit, ja sam uzao Archer. Ajde ti kupi blokove. Ej, napadam zelene. Spada me crveni! Crveni nas napadaju! Napadam ja. Najveći haker! Haker. Koja je ovo partija? Druga ili treća? Druga, idemo 5 partije. Ovo je najveći haker! Da, ja sam lobby 31. Ja sam prvo tebe. Smo partiji? Ovo je, a jesmo. Ovo je najgori, ovo je, znači, hak, znači, kako da čuje? Da, ljudi, ovo je haker, ne može jedan čovjek da ubije dvojicu odjednom. Sigurno je haker. Čekaj, da stavim lijepo ove slušalice ovako. Crveni, i ti si crveni. Ja uzimam Archer. I ja. Yes. A mi smo crveni, brate. A meni se ova tekstura mnogo sviđa. Nikad pre nisam igrao sa teksturom, samo sa običnom. Ja igram sa Faithful. Da, ti igraš sa onom od Marka Kovsa pravom, ali više ne igraš jer te sve zbunjuje, ili da? Ne mogu shvatim sve ta. Pa gdje se super ravno, ovo koje da igramo preživljavanje. Ja sam crveni, gdje si ti? Pa ja sam crveni, Ja mislim, znaš imam 5. Oh yeah, Yes, najviše nas ima. Oh yeah. Napadi ono zeleni, ubili me zeleni. Evo hakeri, Ovo je jedan žuti leto, si ti crko? Ja sam odmah crko, čim sam poslije idem odmah sam crko. A mene ubio jedan zeleni, znaš koliko me puta udario? Ok, da. 3 put. Koji si? 19. Ovo kada nije Minecraft, da nema admin da banuje. Da, nas su bili banovali, a nije nam samo lagalo. Ne, banuo si zato što je lagalo nam. Zato što je nam lagalo? Da, ali ovi svi hakeri. Ovi svi hakeri imaju haka, njih ne banujem. Ti si za plave, a ja sam za žute, brzo uđi za žute. Možete žuti sam! Žuti si, yes! Iza tebe sam. Da, yes, žuti si. Jeee! Vidimo, gledamo, što ti pokažemo. Jeee! Koliko snimamo mi? Ne znam. Ovo je treća partija. Da, treća partija, tek. Krećemo. Ja sam uzeo onaj kit sa lopatom i krampom. Nas 3, ne 4. Ali pa je... Ali plavih 5, a zelenih i crvenih 3.
znaš kako znam da su hakeri, da to stvarno napadaju? Ej, evo, napadaju. Ja ne, ovo je moj, ja mislim, ja napadam žutog, on moj. Ja ovo kako se zove, ja imam dovoljno bloka, imam 14 zemlje, 13... Hakere! A to si ti? Znaš šta, kad je igrao Serbijan, ono svi su cirkusom. Bre, kako? Pa tako namestili me. Samo ti jedan lik ste ostali. Moj! Da. Šta me ne popalo? I jedan crveni ostao, i 3 zelene, i 2 žuta, to ste vi, i 4 plavo. Plavi su hakeri, 2 plava. Thanks. Što se mi ostalo? Ljudi, ovo je 4. partija. Jo, evo sam. Partiji, prihvati. Ja sam tebe prihvatio, ajde idi. Ajde. Pa idi tamo, ajde. Ja mogu i ovdje samo da čekam, ću da se stvorim opet. Brate, sam bere sad prst, koliko me ne Što se ja ne stvaram? Evo ti. Slučajno sam nešto pritisnuo sam. Ja sam zeleni. Pa ja ne znam koji sam. Uđu zelen. Ja sam žuti. Žuti? Da. Ako ja u žute. Ajde, molim te za žute. Ne možeš, ima nas 4, ima i vas 4. Vas ima? Da, 4. I 4. Ne možeš da uđeš, ne. Žuti sam! A ja sam zelen. A šta si prešao za zelene? Ej, Enos, jej! A brate, čiteri! A možda su sad tvoji baš čiteri. A ko zna? Ej, nemoj mene. Tut. Wow, napada nas neko. Plavi. A da, nisam ne poskočio! Mene ubili. Čiteri! To je moj. Lele. Ale... Ja sam lobby 9. Ti ne gledaš? Ne. Zar nisi umro? Ne, ja sam živ. Dobro. Ti me tu čekaj. Ili ako hoćeš, radi što god hoćeš. Dok ja završim. Ti. Vidi ovo. Ajde. Ljudi, ako vi možete ovako svoju teksturu da napravite, ali ne smijete da klikćete F5, inače će tekstura da se izgubi. Ajde, koji si lobby? Ja sam lobby 9. Ja 23, sad ću lobby 9. A daj, taman lijepo! I pajem u lav. Ajde. Čekaj, na kojoj strani? Ti smo. Stvari partij. Zadnja partija, ljudi. U jednoj smo pobjedili. Ja sam za plave. Ja sam crveni. Plavi, 1, 2, 3, 4, 5 plavih. 5 i ovaj Titan CXRV. On je isto plavi. Ja sam uzeo, ne znam koji Archer. Ja sam Maršal isto. Ja sam za plave, da si ima jedan. Da si ima 5. I nas! I žutih, i crvenih, i plavih ima 5. Šta bre žutih i crvenih? Crvenih i plavih sam rekao. A žutih i zelenih. Zelenih to je? A žutih 4. Možda smo mi sad baš čiteri. Dolazi lik. Ja idem fight. What the fuck, to je moj! Ne! Fuck, ja nisam loš! Fuck! Ubili me! Nisu! Ja gorim! Polako! A jako da ne gorim, ja mislim to loš, ja udaram ovdje. I kako sam udarao? Pazi se, pazi se! Šta, leđe da pazim? Da, pazi se gore, ima jedan lik. Pazi leđa!
se svidao video, bacite like, subscribe i napišite neki komentar šta biste željeli da igramo. Možemo da igramo Skywars, Hunger Games, The Bridget, možemo opet Micro Battle. Vi napišite šta biste htjeli da igramo u komentarima, napišite. Ako vam se svidao video, bacite like i subscribe. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!